Nastavljamo emisiju uz jutarnju kafu sa Marijanom. Vest broj 1 u Srbiji protekle nedelje bio je dolazak Vladimira Putina u Beograd. Tokom njegovog boravka potpisano je više od 20 sporazuma. Predsedniku Srbije Putin je uručio orden Aleksandra Nevskog. Predsednik Rusije poručuje da će postignuti dogovori ojačati rusko-srpsku saradnju, da je sfera energetike jedna od najvažnijih, kao i da će Rusija pomagati u jačanju odbrambenih mogućnosti Srbije i nastaviti praksu zajedničkih vežbi. Govoreći o rešavanju pitanja Kosova, ruski predsednik je ponovio da je dobro poznat stav Rusije, odnosno zalaganje za uzajamno prihvatljivo rešenje na osnovu rezolucije 1244. Putin je napomenuo i da koraci Kosova i Metohije mogu da dovedu do destabilizacije. Predsednik Aleksandar Vučić se ruskom kolegi zahvalio za podršku očuvanja integriteta Srbije. Dvojicu predsednika je ispred hrama Svetog Save dočekao veliki broj okupljenih građana, a tom prilikom se Putin kratko obratio građanima rečenicom hvala na prijateljstvu. Ministar spoljnih poslova Ivica Dačić pevao Kaljinku Putinu i ruskoj delegaciji. Zbog posete ruskog predsednika bio je obustavljen saobraćaj u strogom centru Beograda, a u jednom trenutku blokiran je bio i Brankov most. Nezvanično se pominje da je u prestonicu došlo oko 1300 autobusa sa svih strana Srbije. Vest o poseti predsednika Putina Srbiji bila je udarna na ruskim medijima, a zapadni mediji su njegov doček ocenili kao raskošan, dostojan zvezde. Moj gost u drugom delu emisije je lider Nove Srbije, gospodin Velimir Ilić. Čuli ste upravo o siže glavnog dešavanja u Srbiji protekle nedelje i susret dvojice predsednika. Moje pitanje za vas je kako vi u političkom smislu ocenjujete dolazak ruskog predsednika? Pa, ja izuzetno puno poznajem Putina i drago mi je da došao u Srbiju. Više puta sam se sreo sa Putinom, ja mislim 4 puta. Bio sam i gost u Kremlju, direktno kod Putina i ja sam jedini ministar koji je smeo ispred vlade da izađe da potpiše energetski sporazum, jer je to bilo strogo zabranjeno tada od nekih ljudi iz Brisela, da se jednostavno NIS proda Rusiji, što je bila druga priča da se mora prodati OMV-u i da Pacoli bude gazda energetike kompletne u Srbiji, što za mene bilo je neprihvatljivo. Ja se sećam kolika je tu bila borba da se to da Rusima, da iz prve ruke dobijemo gaz, da iz prve ruke dobijemo naftu, da imamo preradu naftnih derivata sa prijateljskom državom koja je veliki i najveći u Evropi energetski potencijal, a ne da kupujemo iz druge ruke od Albanca koji živi jednostavno u Beču i koji je glavni sponsor svega ovoga što se događa na Kosovu. Prema tome, Putina sam sreo i slušao razgovore. Putina sam sreo u više priča. Kod Putina sam bio sa Koštunicom. Kod Putina sam bio sa Tadićem. Putina sam sreo u društvu i Nikolića i Vučića. Prema tome znam sve šta je ko pričao, koji je Putinov stav i šta on štiti i šta on želi. I sve sam ovo pratio ovako s jednom rezervom, jer jedna ozbiljna poseta kad dolazi jedan Putin u Srbiju, treba je organizovati da što više dobija Srbija i koristi i saradnje. Ja znam koliko se Putin nervirao oko legalizacije tog humanitarnog centra u Nišu, i još ništa nije urađeno godinama, što je njemu stvarno veliki problem i on ne može to da shvati da jedna prijateljska Srbija ne dozvoli da se to legalizuje, da nam Rusi pomognu u mnogim aktivnostima, a ujedno da pokažemo i svetu da iza nas stoji jedna ozbiljna država kao što je Rusija, jedan ozbiljan predsednik kao što je Putin. Prema tome, Brisel to nije dozvoljavao i mi smo jednostavno tu između nešto, stalno obećavamo, a ništa ne završavamo. Ja sam očekivao da ove posete konkretne dogovore, naravno u oblasti energetike, to je već i završeno, veliki deo. Rusija je uložila ogromna sredstva u železnicu i ovaj kredit koji je dat, koji je sporo realizovan, ja sam učestvovao u realizaciji tog kredita. I tad je potpisano, ali čekalo se godinama da se on realizuje i Rusi su nas više puta opominjali, evo, godinama nije ništa, balte, urađeno. Železnica je u Srbiji potpuno uništena. Pa se, kad sam ja bio ministar saobraćaja, železnica je imala 36.000 zaposlenih. Železnica je funkcionisala. Mi smo rekonstruisali veliki deo. Mene zaboli sad kad slušam 30 godina nije ništa urađeno. Ogromne investicije. Samo 25-6 mostova
od Niša do Dimitrovgrada, granični prelaz sa Bugarskom, železnički, zajednički, elektrifikacija pruga, rekonstrukcija do Valjeva pruge Beograd-Bar, rekonstrukcija, pazite, železnica je bila na usponu izuzetno velikom. Danas je zatvorena i stanica zbog Beograda na vodi. Danas Topčider se koristi, koji se koristio pre 100 godina. Danas je smešna priča. Prokop nije završen, samo je okrečeno, puštano i tako dalje. Jedan opšti haos na železnici. Danas železnica se ne održava. Ja se sjećam, mi smo imali hemijski voz koji je od korova održavao železnicu i ljude koji su radili na održavanju putnih prelaza. Ja sam za vreme mandata napravio 170 pružnih prelaza. Posle mene do danas završena su samo dva koja sam ja počeo. I nijedan više. Evo, videli ste onu tragediju, onu nesreću. Ja ne mogu da shvatim da se naše firme, pa se železnica pravi gubitak, to je činjenica. Ali železnica u metalskom kompleksu vezuje 100.000 radnika u svoj sistem. I vraća desetostruko više državi nego što se subvencioniše. Bez železnice nema Goše, nema fabrike vagona, nema žel voza, šim voza, nema giganata srpskih u metalskom kompleksu. I Rusi su tu došli da nam pomogu. I to je jedan sporazum koji treba da pokrene srpske železnice. Tačno se radi rekonstrukcija do Stare Pazove, ne znam, tamo je ova deonica prema Novom Sadu, ali mi znamo da je put Svile trebao da bude od Bara do Subotice. I da ide u Mađarsku, Budimpeštu i tako dalje. Da je to prebačeno pod ovom vlašću Zorane i Vučića, koji su dali saglasnost, da put Svile ide od Rača i da potpuno saobraćaj i železnički i drumski se prebaci sa koridora 11 na Drač, Priština, Niš. Znamo da Šiptari dobijaju centar saobraćaja u Prištini. To je volja bila američka. To je bila volja, se te baze povežu, objedine i tako dalje. Ja nisam bio za to i zato sam ja smenjen. I to je suština moje smene. Ja sam se borio, i to Mislav Nikolić, kad smo bili kod predsjednika Kine, napravljen je dogovor da bude luka, bar centralna luka, gde će put Svile da krene i da sve industrijske zone prate kroz Crnu Goru i Srbiju i da to bude glavni ulaz u Evropu, kineske robe i svega toga. Odjednom je taj plan promenjen i Drač se izgradio, pravi se autoput Drač-Priština, tako da ovaj drugi projekat postaje besmislen. Pruga Beograd-Bar besmislena. Najveća investicija Srbije u istoriji. I tako dalje. Mi smo dogovorili da... Vi to direktno zamerate sada ministarki. Naravno, ona je otišla. Kako je mogao da se potpiše sporazum sa Prištinom o zajedničkom izgradnji autoputa kad je Kosovo deo Srbije, Kosovo i Metohija, deo Srbije. Ne možemo mi sa takozvanom državom Kosovo da sklapamo ugovor. I to je moj osnov sukoba. Zorana odšla u Tiranu i potpisala taj sporazum i u Prištinu i svugde. Vučić je dovodio Ramu, oni se dogovarali, bratski se ljubili. Da, nedavno ste imali tu izjavu da je Srbija izgubila 108 kilometara. I izgubio najveći projekat u istoriji koji je trebao da digne Srbiju do neba. Sad je Srbija saobraćena nedođija. Oni će kasnije od Niša da pređu za Rumuniju i da povežu ceo sistem da Srbiju izbace iz igre kao proruski orijentisanu državu. Prema tome, ovde se prave ogromne greške. Ja sam veoma pažljivo, ovde su svih 26 tih ugovora koji su potpisani. Ja sam veoma pažljivo to posmatrao. To su par ugovora veoma bitnih, to je što se tiče železnice, da se nastavi kontinuitet rada i ostalo. Ostalo su sve memorandumi o saradnji. Pa, dobio sam. Zašto? Pa ste jednu stvar, memorandum o saradnji u nuklearnoj energetici, memorandum o ovome, memorandum. Znaš šta je memorandum? To je ništa. To je ono, eventualna neka saradnja i tako dalje, što ne pokazuje ono što je Srbija očekivala. Srbiju boli jedno. Da li će Rusija od nas dotkupi višak proizvoda u poljoprivredi, voća, povrća, ono što našeg seljaka boli. Evo, Rusi sad podižu
velike plantaže. Za 5 godina oni neće imati potrebu da uvoze jabuku, da uvoze voće. Nama glavno tržište Rusija. Prema tome, mi smo morali s Putinom da se dogovorimo. Kao što smo se mi nekad dogovarali, izvozili smo višak proizvoda poljoprivrednih, a oni su od nas jednostavno prebijali kroz gaz, naftu i to smo regulisali i dobro prolazili. I naši seljaci su cvetali. Tržište mesa, tržište Rusije je ogromno tržište. Jednu Moskvu snabdevati, jedno predgrađe Moskve, to je za Srbiju idealno. To ništa ovde nema. Mi smo Putina trebali da iskoristimo, da razgovaramo o ozbiljnim temama, o sistemima zaštite, bezbednosti u Srbiji i tako dalje. Međutim, ovde se svelo da Dačić peva Kaljinku, da dohvati mikrofon, da pravimo cirkus. Doveli smo narod sa 1300 autobusa, što se Putin sigurno razljutio. Ja sam mu video facu, da to on nije očekivao. On je hteo da poseti, on je jedan skroman čovek, energičan, želi konkretne razgovore. On je video da je to nečija promocija i da on treba da bude deo sistema gde će da izađe pred neku masu koja je dovedena, malte ne, ljudi prisilno potpisivano, plaćano, deljeno, sendvičari i sve ono. Videli ste na internetu, 5 litara mleka za penzionere, 1300 dinara, 1500, sva javna preduzeća, radna obaveza da idete, ljudi su morali sednu u autobuse da dođu ovde, da se muvaju po Beogradu, zatvorena Knez Miloševa, u 3 reda autobusi, Nemanjina, kod Kale Megdana, blokada opšta, totalni haos i tako dalje. Je li vam to više liči kao neki možda miting? A to je miting, to je promocija predizbora Aleksandra Vučića i njegovih ljudi. Oni su hteli da dokažu što je Putina iznerviralo. Naravno, digla se priča oko tog ordena koji je trebao bude dodeljen, greška, i sad Putin je bio vrlo korektan jer je naš patrijarh urgirao sigurno preko ruskog patrijarha. Videli se da je patrijarh zamoljen da se Putin obrati s jednom, sa 2 reči je pozdravio onoliki skup. Jednostavno, videlo se da on to ne želi. On ne želi da bude deo nekog režiranog sistema. Ja sam bio veče pre toga na protestima. Gde je došao narod dobrovoljno, ljudi seli u kola, došli da izraze svoj protest. Mislite da to Putin ne zna? On zna sve. On zna da je tu bilo mnogo građana, mnogo ljudi i da je ovo sve veštački napravljeno. Napravljena je jedna cirkuska zabava u kojoj on trebao da učestvuje, što se on isključio. Naravno, bio je, videla se, bez osmeha, bez ičega. Jednostavno čovjek je video da to. Zatim, ovi svi memorandumi su smešni. Evo, ovo što tekuće sa železnicom, to je okej. Ovde ima par stvari, tu su u redu. A ovi svi memorandum o razumevanju iz oblasti inovacija, tehnološkog razvoja, Nenad Popović, memorandum o memorandum o nuklearnoj saradnji, memorandum o ovome, pa saradnja, memorandum o saradnji dva univerziteta. Pa to su smešne stvari. Ja sam očekivao ugovore, veoma bitne ugovore, sporazume, da se potpišu. A ovi memorandumi, pa to možda pišete svaki dan. Znate šta je memorandum? To je kao ono neko pismo o namerama. Nameravamo da se dogodi to i to i tako dalje. Znači, Putin nije iskorišćen da se napravi nešto konkretno, da se uradi, zašto je on veoma spreman. Ja znam kad smo razgovarali u Kremlju, kad sam bio na ručku kod Putina, on je rekao, ljudi, konkretno, šta vam treba? Konkretno, recite, šta može Rusija pomogne? I ovo je dobro da taj tok gasovoda prođe kroz Srbiju, to je već priča, i Južni tok i ovo, o tome se priča godinama. I Rusi su za to da se prođe kroz Srbiju, zato što žele da i mi budemo učesnici u tome. I ovo za Banske dvore, ovo proširenje, to smo mi sporazum potpisali još ko zna kada i tako dalje, da se nastavi u tom smeru, da se povećaju kapaciteti, to je sasvim u redu. Ali, na primjer, ovde ima takvih bezveznih memoranduma, memorandumi to ništa ne govori. Memorandum o namerama o redovnom održavanju javne železničke infrastrukture. Šta? Memorandum. Znate šta je memorandum? Znači, eventualno se razgovara o tome, to je na dugom štapu, to će biti realizovano. I oni su nama realizovali kredit odmah.
Pare su stajale godinama, nikako se pokrene s projektima, da se krene, da se to radi i tako dalje. Tako da ova poseta nije dovoljno iskorišćena, ovaj cirkus sa dovođenjem ljudi, pa mislite Putin, pa on sve zna, imao im sve informacije i njemu je bilo smešno se toliki narod dovodi na jedno mesto, da se Srbija izraže toliko trošku, da se pokaže moć predsednika, eto, dosta je narod da ga vidi, dobro da priveden. Narod je priveden, znači, svi iz EPS-a, iz javnih preduzeća, iz opština. Ja vidim čitava opštinska rukovodstva, na čelu sa gradonačelnikom, seli u autobuse, morali da dođu tu da sede, da se slikaju, da orgijaju i tako dalje. To je nenormalno. Da se ljudi drže ceo dan, da se blokira Beograd. Znači, u ovim poslovima treba biti vrlo praktičan. A ne dokazivati moć jednog političara, jednu snagu, tobože spremnost na izbore i tako dalje. A znamo da su izbori pokradeni, lažirani, to zna i Putin, to znaju svi. Evo policijski sindikat piše tamo koliko je mrtvih ubačeno u biračke spiskove. To je katastrofa. Evo, ja sam pažljivo pratio i zato sam i revoltiran. Ja sam bio drugi na izborima u Dragačevu godinama. Znači, posle SNS-a bio sam drugi. Ja nisam hteo da izađem kad sam vidio taj cirkus, da se dovode ljudi, dobijaju lične karte, da MUF direktno učestvuje u krađi. Da državne institucije, službe, dolaze ljudi iz OPOV-a, upisuju se, dolaze autobusima da glasaju, ljudi koji nikad nisu ni znali gde je Guča, te su Lučani i tako dalje. To je, kao što se i u Beogradu događalo, to je cirkus jedan koji mora da prekine. Izbori mora budu korektni. Znači, ovde se pokazuje nešto. Vučić sad pritisnut ovim protestima koji uhvatili su maha. Ja potpuno podržavam to od srca. Ja sam čovjek kome ne treba ništa. Mene ne treba budem ni ministar, ni predsednik vlade. Ja sam sve prošao, bio i radio. Ja hoću da pomognem. Ja imam veliku porodicu zbog svoje dece. Ja imam sa svojom decom, zetovima i unucima, nas ima 17 u kući, u porodici. Najuži krug. Ja sam političar koji ima najveću porodicu u Srbiji. Ja brinem o svojoj porodici i brinem o njima. Svakom čast, vratit ćemo se na tu temu. Htela sam da vas pitam dok smo još na priči Putina. Pre posete Putina Beogradu. Mediji u Srbiji su pisali da ruski predsednik donosi rešenje za Kosovo, a ispostavilo su da to nije bila glavna tema razgovora. Pa slušajte... Zašto Kosovo nije bila glavna tema, to je tema broj 1 između predsednika? Pa slušajte, Vučić je izmislio jednu priču o podeli Kosova. Mi znamo, pa Putin nam je rekao, pa da kao severno Kosovo se odvoji, dajte šta date, bolje išta nego ništa. I to je priča koja se već u Srbiji pumpa godinama. Nema podele Kosova. I to je Putin rekao. Rezolucija 1244 je svetinja. I oni koji su uveli EULEX ovde, EULEX je uništio ceo proces razrešenja kosovskog problema. I to znaju ljudi koji su u tome učestvovali. I sada bilo kakva podela Kosova je katastrofalna za Srbiju. Kosovo je okupirano privremeno međunarodnim snagama i tako pod okupacijom će ostati do momenta kad se ne stvore uslovi da se Kosovo deblokira i da postane sastavni deo Srbije. Znači, to će se nekad dogoditi. Možda za 20 godina, možda za 10, a možda za 100. Ali ne sme se ništa potpisati. Kakva podela? Na severu Kosova je Lešak, Leposavić, Severna Mitrovica, 4-5 ulica, ali Lešak je selo. Leposavić je bio selo do juče, danas jedna opština, predsednjeni univerziteti, veštački napravljena opština i tako, izvečan. I šta, mi da damo Metohiju, da damo tolke svetinje, da damo sve za jednu mrvicu. Pogledajte na karti kolika je ta mrvica koja se daje. Kosovo je deo Srbije i Kosovo će ostati prirodno okupirano, oduzeto nekoga, ali će biti situacija druga. Zatim, na Kosovu mnogo problema nije rešeno. Ja sam pažljivo slušao sve govore Olivera Ivanovića i ono što je on držao na konferencijama za novinare. Treba poslušati to. On tamo pominje i neka imena koji su protiv njega, koji ga proganjaju, da Srpska lista pravi haos protiv njega, pominje Rakića za gradonačelnika Kosovske Mitrovice. A ko je nosio Srpsku listu? Aleksandar Vučić.
I šta sad, uzeo ovu ženu, Oliverovu, maše s njom, ide i ono dete, a na protestu sinovi Oliverovi iz prvog braka, familija Oliverova je došla na protest, naravno, 16. Da, i prošle nedelje je obeležena godišnjica. Ne treba da upotrebljavati nešto. Svi mi znamo da je Ramušu Haradinaju legitimitet dala Srpska lista. I to stoji. I da je Ramuš Haradinaj uveo takse. I to stoji. Ako je Srpska lista, i da će se to skinuti. I to jel mislite stoji. Da će biti ukinuti da je, takse? Pa biće, mora se ukinuti te takse. Ali zašto mi sad kažemo? Ne kažemo, ne interesuje nas izgradnja autoputa od Merdara do Niša. Uopšte nismo zainteresovani za tu priču, tačka. Vi ste nama uveli takse, mi vama ne dajemo autoput, ne interesuje nas uopšte. Napravite nadvožnjak, idite kuda hoćete. Sad je koridor 10 besmislen. Evo ja sam neki dan prošao koridor, uopšte nema saobraćaja. Ovaj autoput od Prištine do Drača potpuno je odvukao saobraćaj. Do pomorskih puteva. Samo u sezoni Grčke, turističke sezone, jednostavno javlja se saobraćaj koji je neki relativno veći saobraćaj. Ovo sve drugo je besmisleno. Znači, neko je obesmislio projekte u koje je Srbija ulagala godinama. Neko. Sa drugim projektima koji su paralelno rađeni i tako dalje. Najveći projekat u istoriji Srbije bio je pruga Beograd-Bar. Zašto se to sad baca u ćoše? Zašto su otpale srpske varijante spajanje koridora 10, koridora 11? Zašto 5 godina ne može da počne autoput Preljina-Požega? Zašto se rade projekte? Ja sam potpisao i pustio projekte Ljig Preljina i Ljig Obrenovac. Evo, mrdnulo se od tada nije. Mrdnulo. Samo se rade ti projekti. Stalno se najavljaju iduće godine. Zašto projekat u Grdelici nije završen? Jer ministarka rekla ide u Grdeliću u klisuru, preseljava ministarstvo da za novu godinu bude pušteno. Zašto nije pušteno? Da li je taj put bezbedan? Zašto nema ni jednog inženjera u vladi? Zašto ljudi nestručno vode poslove? Zašto na železnici se pravi isto politička priča, dovode se kadrovi? Pa da li shvatate? Ja kad sam bio ministar saobraćaja, ljudi koji su kod mene bili referenti najnižeg ranga, danas su direktori. Završili su neke školice, donili neke diplomice i tako dalje. Ljudi, ja poznajem ministarstvo, jer sam u građevini bio 3-4 puta ministar i urbanizam. Ja poznajem sve te ljude. Sistem je uništen, razbijen. Oterani su stručni ljudi, kvalitetni ljudi, profesionalci. Ministarstvo je institucija koja mora da traje, bez obzira ko je ministar. Videli ste, Mrkonjić i ja smo bili ministri, na primjer, u istom segmentu. Mi kao ministri nikad nismo imali interni sukob. Nikad nismo rekli jedan nekom jednom loše i tako dalje. Mi smo radili jedan kontinuitet posla. Ja nisam završio Bešku, Mrki je završio Bešku. Ali ja sam počeo, ja sam radio, doveo projekat do određenog, predao dužnost, čovjek je nastavio i tako dalje. Prema tome, mora da se zna red, mora da se stvore institucije, mora da se stvori jedan sistem. I zato se mi borimo, i ja se borim da se to uradi koliko može. Mene ne interesuje funkcija, ali znam koji ljudi to mogu najbolje da urade. Znam inženjere koji to mogu da vode. Znam najbolje lekare u Srbiji. Znam najbolje prosvetare u Srbiji. A gde su ti ljudi sada? Pa ti su ljudi svi u senci, jer došli su najgori. Kako možete vi da kažete da je problem rešen ako dođe najgori, na primjer, na neku funkciju, gori ne može da bude. Ako dođu sve najgori, ako dođu ljudi doškolovani, skupljenim diplomama, falš papirima i tako dalje, na funkcije, onda se oni pametni povuku, školovani povuku, izađu iz sistema. Pa se jednu stvar, neko kaže ovi su protesti bezazleni. Nije tačno. Ja vidim tamo mnogo pametnih ljudi, omladine, školovanih ljudi koji su bez posla, koji su u beznađu, koji ne vide svetlo na kraju tunela, koji vide jednog čoveka koji izlazi i priča. Molim vas lepo. Znate li vi kakve smo mi projekte uradili za razvoj Srbije? Meni je žao što ja nemam gdje da ih prezentiram. Ja kad bi izneo te projekte, Srbija bi vidjela da ima budućnost. Ali nemam kome da ih prezentiram. Nemam kome.
Pazite, mi smo dovodili Japance ovde i radili su nam ljudi, pomagali besplatno, raznorazne organizacije. Šta uraditi sa Srbijom da bi krenula napred? Ja sam se oduševio kad sam bio u Belorusiji. Kad su oni meni objasnili kako su oni od nule krenuli. Kad je Lukašenko skupio sve agronome i veterinare u jednu veliku salu i rekao, gospodo, za godinu dana nema uvoza mesa, nema uvoza suhomesnatih proizvoda, nema uvoza mleka, nema uvoza sireva. Radite što znate, pare ćete dobiti, hoću da imamo sopstvenu proizvodnju. I krenulo. Hoću najbolji traktor u Evropi. Hoću najbolji kamion, hoću najbolje građevinske materijale, mašine, hoću da izvozite, a ne da uvozite. E, to je projekat koji je zaposlio ljude, koji je pokrenuo državu, stabilizovao državu i napravio državu. A ovo, sa ovom Schrafziger industrijom, da mi neke kabličke seckamo sa nekom jurom, da prodajemo jeftinu radnu snagu, da pravimo priče od toga, mi smo doveli zaposlili, pa je zaposlili, ljudi nam puštaju taj posao, ne mogu fizički da izdrže. Dovedemo da šijemo za Turke, da šijemo za 25.000 dinara, 28, nije bitno. To je katastrofa za Srbiju. Srbija je izgubila industriju. Mi smo nekad imali ministra industrije. Mi danas nemamo industriju. Srbija gasi Gošu. Srbija je uništila energoprojekt. Srbija uništava Petoljetku. Srbija uništava Gigante. Šta je bila nekad fabrika reznog alata u Čačku? Šta je bio Žel voz, Šin voz? Pa evo, ja sam bio prisutan kad su došli iz Indije, traže 500 vagona putničkih odjednom. To je 500 miliona evra odjednom posla. To neko odbija da bi te firme došle u stečaj, u bescenje, prodaj. Mi smo uništili sve putarske firme. Mi smo doveli Vučićevog savjetnika Guzenbauera, koji je doveo svoj Štrabak, svoju firmu. I doveo i preuzela sve poslove u državi. Znači, vi smatrate da Srbija nema perspektivu sa trenutnom vlašću? Nikako, jer je kadar nula. Zamislite savjetnik Tony Blair. Koja je naša budućnost? Koja je naša budućnost sa tim ljudima? Nikakva budućnost. Ljudi koji nikad nisu radili, svaka čast svakome, ja cijenim ljude, ja sam 40 godina proveo na gradilištu, ja sam gradio Crnu Goru posle zemljotresa i zaradio i radio. Meni su se deca rodila u tri države gdje sam išao po gradilištima i radio određene poslove. I znam taj posao. I neću da slušam i da gledam idiote koji ne znaju da razlikuju obične poslove, projekte, ljude koji potcenjuju inženjere, gase inženjersku komoru. Znate šta je inženjerska komora, advokatska komora, lekarska komora, ta strukovna udruženja? Pa to drži jedan sistem. Privredna komora je potpuno uništena. Čadež je došao čovjek, ja ne znam, protežirao ga njegov partner, nemački ambasador. I to mu je jedina ulaznica da vodi Privredna komora. Privredna komora je potpuno izgubila konce iz svojih ruku. Mi prodajemo jabuku po 3 dinara, uvozimo sve živo. Mi uvozimo ajvar, uvozimo sve. Uđite u samoposlugu, sve je Podravka, sve je sa strane, sve je uveženo. Pa mi uvozimo meso, mi ovo što prodaju ovi naši proizvođači ovde uz velike reklame. Hoćemo meso iz Čilea, iz Argentine, hoćemo naše meso, hoćemo naše farme, hoćemo našu proizvodnju. Pa seljak, pa pazite, kad sam bio ministar u koštuničnoj vladi, 2 litra mleka je bio litar nafte. Danas je litar nafte 8 litara mleka. Kako selo da opstane? Pazite jednu stvar. Malina na najnižim granama, jabuka u istoriji, na najnižim cenama. Mleko 24,5 dinara, u mom kraju 25 dinara. Pa to nema veze. Pa se to, seljak, čitava sela nemaju ni jednu kravu. Znači, nafta za selo pod akcizama, što je nenormalno. Pa se, veća akciza nego cena nafta. Za poljoprivredu nafta mora hitno se slobodi akciza. Srbija mora da stvori nacionalnu investicijalnu banku. To smo godinama pokušavali. Mi državne depozite koji su ogromni od naplate struje, telekoma, sistema, mi ulažemo u šta ulažemo? Ulažemo u strane banke koje zelenaše i sa 2% državne depozite drže, a daju našim privrednicima od 8 do 18% kamatama.
Znači, taj ko uzme taj kredit, on propada. Prema tome, mi u ovakvoj organizaciji države ne možemo da opstanemo. Ne možemo da opstanemo. Struja enormno raste. Ne kilovat, nego dažbine, akcize na struju, akcize na naftu i tako dalje. I sve to povećanje PDV, punjenje budžeta, otimanje, sad se uvodi veće firme, moraju da imaju vatrogasne službe, inženjere, po tri vatrogasa i tako veštački zapošljavamo i dovodimo firme do prosječkog sapa koje će sve da izbankrotiraju. Ovde samo stranci prolaze. Sve dobijaju besplatno, sve se subvencioniše, što isti uslovi nisu za naše privrednike kao za strane. A što nisu? Pa zato što neko se uvlači, kao što smo se dodvoravali Francuzima i dali im aerodrom. Ja sam bio u Moskvi kada je dogovoreno bilo, Rusi su insistirali da uzmu aerodrom ako baš želimo da ga prodamo ili damo u koncesiju ili bilo šta. Zašto se u Srbiji ne radi koncesijono autoputevi? Ja sam uveo koncesije i pokazalo se da su duplo jeftinije nego sadašnja izgradnja autoputeva. A zato što kod koncesije nema love, nema keša, ne može da se uzme. Nego koncesija je jedan dug proces od koncesije, od naplate putarine koji se vraća i tako dalje. Znači, sistem mora da se demontira. Ne može u vladi 18 godina da bude Dinkićeva finansijska cela struktura. Koja je i danas. Dinkićev kabinet je kod Vučića. Vučić je, ja sad vidim na demonstracijama, protestima, bio je Vučić u zatvorskom modelu, na primjer. Da. A Vučić je nosio Dinkića u zatvorskom modelu. Znam. A sad mu je glavni savjetnik, zadužen za Emirate, za Beograd na vodi, za raznorazna pranja novca i tako dalje. Čemu to vodi? Država ne može, i ona moja priča, mnogo bre krade, taj malo dok kraduckate u redu. I to je iskorišćeno da se napravi ministar koji kraducka, koji je odobravao kraduckanje. Šta su hteli? Od mene, jednog poštenog čoveka, da napravi lopova. Ja sam se slikao na jednoj proslavi sa seljacima, kad su mi nazdravili iz flaše, to je običaj u tom kraju. Ja sam je primakao ustima, 20 kamera, 7000 puta je taj spot objavljen. Napravljen sam da sam alkoholičan. Pio nema veze sa tim, niti pio. Otpoštovao sam ljude, nazdravio i nisam ih ponizio da odbijem da nazdravim iz te flaše. Njih 20 je pre mene nazdravilo i tako. Svi su kamere bile uprte, samo su čekali da primaknem flašu i da me proglašu. I neki mali tamo na Pink televiziji, neki Lavić, neki tamo. Svaki dan me pljuje, priča, a meni se nije srušio ni jedan zid. Meni nije pala ni jedna cigla. Ja nisam imao ni jedan problem. A tolike godine, 4000 km puteva sam uradio. Najveće objekte, ja sam radio Avalski toranj. Na onom Avalskom tornju, gde se oni sad svi slikaju i dolaze i u bojama, niko ne kaže, ovaj ministar je izveo besprekorno radove sa ekipom koju je napravio. I isfinansirao i napravio sredstva, tuneli, ka moru, autoputevi, to sve ozbiljno urađeno. Ozbiljno urađeno, ozbiljni mostovi. Ja sam za mog mandata radio dva mosta na Dunavu, na Tisi, kod Sente, na Savi. Ja sam levom rukom uradio most u Rači, na Savi i tako dalje. Na Moravi, toliko mostova. Znate koliko je zemlja bila bombardovana, šta je sve bilo porušeno? Rekonstruisao i ovde i Ostružički most, jedan i Železnički, koji je potpuno bio pao u vodu i tako dalje. Moram da vas prekinem na trenutak. Prošle nedelje centralni događaj u Beogradu bila šetnja za Oliver Ivanović, koji ste i vi prisustvovali. Da. Oliver je najveća bruka Srbije. Svi znaju, ja sam nedavno bio u Leposaviću, bio sam i u Mitrovici. Razgovaram sa ljudima. Seo sam u nekoliko kafana, tamo sam i ručao sa ljudima. Kogod pita šta se dogodilo, ko je ubio Oliver, svi kažu jedno ime. I svi kažu ko. I pazite jednu stvar. I svi kažu jednu istu priču. I svi kažu da je naterana policija da pokupi čaure, da su sklonili čaure i tako dalje. I sad ti ljudi su pobegli tu po Beogradu, se kriju i tako dalje. Niko ne sme da uradi ništa. A niko ne sme da sprovede istragu. Svi se pravi, istraga je u toku, nema saradnje. Kako je bre saradnje? A zbog čega ne mogu da sprovedu istragu? Pa zato što Srpska lista, ona je bila najveći protivnik Olivera Ivanovića. Ja sam bio prijatelj s Olivera Ivanovića. Mi smo prijatelji 20 godina.
Ja sam bio kod njega, on kod mene, razgovarali smo. Kad sam bio ministar, radili, sarađivali. Pa ste jednu stvar. Ja sam s čovekom se družio godinama. Pričao, pio kafu, razgovarao o svemu. I poznajem tu priču. Mnogi koji su u vladi, evo, Rasim Ljajić se družio s Oliverom, isto, razgovarao. Mnogi koji su u vladi, svi znaju tu priču. I on je govorio, ljudi mene će da ubiju, bre, ne znam, mogu da živim od njih, jure me, proganjaju me, što sam pisao ovo, što sam ono, ne smijem da se kandidujem, ja ne smijem da pobedim u Mitrovici, a to je jedino rešenje, pravo i tako dalje. Narod se zastrašuje, ide se od kuće do kuće. Pa ja se sećam izjave ovoga Đurića. On je lepo rekao, Oliver Ivanović, on destabilizuje Kosovo, ne da Srbi budu jedinstveni u srpskoj listi i tako dalje. I evo gde nas je to dovelo. Dovelo nas je do velikih problema. I zato meni je muka od svega. I promene su neophodne. I oni ljudi koji su izašli daju podršku, su došli čestiti ljudi, pošteni ljudi. I ne treba tu pozitivnu energiju naroda izgubiti. I da vlast treba da shvati jedno. Ja sam vodio 5. oktobar, ja to najbolje znam. Ja sam vodio 5. oktobar od početka do kraja. Da, bili ste u prvim redovima kada je srušen režim. Ali narod kad krene, malo treba, ja učestvujem na ovim protestima i šetam kao građani. Ovo ne treba politizirati, ovo nije politika, ovo je život. Ljudi traže da se nešto promeni. Traže prave izbore, traže da se glasa, traže da se ne više prisila. Vi ne možete da shvatite kako je na biračkim mestima. Pa ja sam otišao glasao na predsjedničkim izborima i zamislite, ja koji živim, gde ja živim u dvorištu, imam kuću staru 134 godina. Moja kuća u gradu je stara stotinama godina. Naprijed tu mi je živeo i deda, i pradeda, i otac, i ja se rodio, i otac mi se rodio. Svi smo tu. Na groblju imam 50 grobnih mesta, moje najuže familije. I ja nisam u biračkom spisku bio. Da bi me u pola osam zvali da su našli birački spisak u kome jesam upisan i da mogu da dođem uveče u pola osam da glasam. Pa menjali spiskove, pa tu neka kola, pa odnose, pa usaglašavaju, pa... To je takva krađa, to je takav lopovluk. Izbori su takva bruka Srbi. I praviti izbore po tim uslovima. Znači, šta je moj predlog? I to opozicija mora shvatiti. Vučić ne može da organizuje izbore. Jer je dozvoljena krađa koju on pravio i od MUP-a i od BIA. Svi su učestvovali u izbore. Ima tamo čestitih ljudi koji sve pričaju, koji sve snimaju, koji sve znaju. Ja te ljude poznajem godinama. Pričam s njima. I šta su sve radili i tako dalje. Znači, mora neka neutralna ekipa napraviti prave izbore. Recite mi, u kom smeru idu ovi protesti, s obzirom na to da još uvek nema nekog konkretnog cilja? Pa slušajte, protesti idu... I na kraju krajeva lidera koji će da povede narod. Protesti idu... Narod je lider. Narod će da izbaci lidera. Razumem, ali mora... Ali mene oduševljava nešto, što se konačno shvata. Da na vlast treba dođu najbolji. Znači, najbolji lekari, 10 najboljih lekara, 10 najboljih pravnika u Ministarstvu pravde, 10 najboljih inženjera građevine, 10 najboljih putara, šta ja znam, energetičara i tako dalje. Iz toga da se napravi jedna ozbiljna prava vlada koja će da bude veoma, veoma konstruktivna, koja će napraviti rezultate da zaposli radno sposobno stanovništvo, da prave poslove ljudi rade, a ne ovo. Mi kažemo smanjen broj nezaposlenih. Pa jeste ljudi odoše u inostranstvo. Odoše svi napolje. Odoše svi da rade za stranca. A ko će da radi kod nas? Srbija nema... Koji je model promene vlasti u Srbiji? Pa pače, šta žele ovi ljudi koji izgledaju? Napravi institucije, da nema više predsjednik. Pazi, predsjednik, ja ću vam dati milijardu u Nišu, bili ste veoma dobri prilikom moje posete, ako nastavimo i dalje, sad dobit ćete još milijardu. Pa šta služi parlament? Ovde je parlament besmislen. Maja Gojković je, ne znam šta ona radi, juri neke stolice po Srbiji, ko je ukrao fotelju i tako dalje. Znači, parlament je obesmišljen. Parlament je bez veze. Ministar policije podnosi ostavku predsjedniku države, folira se zbog tobože, njemu je gazda premijer, on je treba premijerovo podnesa, on se uopšte ne zna šta se u ustavu radi, ko šta treba da radi, šta je vlada,
šta je premijer. Ovde predsednik kaže ja ću dovesti ove, ja neću dati ovome da ode, ja ću otvoriti firmu, ja ću dovesti investitore. Pa ljudi moji, kakve je on investitor? Ja ću obezbediti pare. Kako da obezbediš pare, bre? Ima budžet, ima sve. Ova država je u jednom totalnom haosu, u kriminalu, u velikom problemu. Ovde su veliki funkcioneri uzeli. Evo, ta blokada vetroparkova, solarnih parkova, ta zelena energija, date u ruke nekom Nikoli Petroviću, ljudi, koji Nikola Petrović? I oni sad ne daju nikom da uđe u taj sistem. Tu je ušla i Brnabićka i njen brat. Svi su preneli na nekog osnivačka prava. Ovo je totalni jedan haos što je kasno sutra da se demontira. Ovo treba demontirati odmah. Inače, idemo pod led. Neće nas biti. Država će se prezadužiti. Znači, država se mnogo zadužuje. Zato smo mi predlagali koncesije, da veliki infrastrukturni objekat idu u koncesiju. Koncesija je najčistiji oblik investicije. Znači, od zarade se otplaćuje, povećava se broj saobraćaja, diže se, cena se podešava, produžava se broj godina koje je nedovoljno para i tako dalje. Znači, ovde mora potpuno da se demontira jedan zastareli sistem i da zauvek odu. I da se uradi ta lustracija, da zauvek mora da odu ljudi koji su imali firme i glodali ovaj budžet konstantno, uništavali ovaj. Ovde su Srbi ništa ne zna. Evo ja čitam po tabloidima, te tata Vučićevi ovaj, te onaj, te Šiptar, te Srbin, te Anđelko, te izađe onaj nesrećni Selaković, kako ga nije sramota. Usjahao deda konja i krenuo 43. u Rusiju. Pa samo budala će da krene konjem u Rusiju. Pa koji su frontovi bili kroz Srbiju? Kuda da prođe? Pa ljudi moji, on ne zna šta da priča. Jedan Selaković je to sašio priču da objasni. Puno je srce bilo Anđelku. Ma baš ne briga bre za Anđelka. Dolazi Putin. Ima da rešite državne probleme važne sa njim, da sednete bratski, da razgovarate. Ja kad sam pričao s njim, čovek se obratio lepo, ljudi, šta vam treba, šta možda vam pomogne? Budite konkretni, ne interesuje nas vaša politička borba, ja ne učestvujem u vašoj kampanji. On čovek neće da učestvuje u kampanji bilo ko političar. On je uz narod, a narod je na ulici, nezadovoljan. Recite mi, kakva je energija među ljudima koji se okupljaju svake subote ispred Filozofskog fakulteta? Pa ja sam zadovoljan. Ovdje je potrebno, ali to će jednog dana izmaći kontroli. To je potrebna varnica neka. Ja znam kako je krenuo 5. oktobar. Varnica. Znači, mislite da treba da se dogodi? Pa ne treba da se dogodi. To ne bi bilo dobro. Legitimnim putem. Narod je nezadovoljan. Pusti izbore da neutralna ekipa da se napravi. Neutralni tim da se napravi prelazna neka vlada koja će da raspiše izbore. Pa prelazna vlada da raspiše izbore, da bude i opozicija i pozicija u tim izborima. Ali mislite da je ujedinjena opozicija moguća sa toliko različitih programa i ideologa lidera stranaka? Pa nisu tu različiti programi. Narod tera, nema različitih programa. Ima jedan program. Da se napravi institucija Srbije bude bolje i svi koji tako misle mora da stanu iza onog naroda koji izlazi uveče. Ne može bilo ko da gleda svoje političke sitne ovako postupke da bi dobio neku poziciju. Nije bitno ko će biti ministar. Bitno je da bude dobar ministar, da bude profesionalac i da ima vrhunski tim oko sebe. I da najbolji isplivaju u prvi red. Da gradonačelnici budu najbolji iz struke. Da, ne može Vesić voditi Beograd. Svi se foliramo sad. Ovaj jadni doktor tamo pojavi se, priča o nekom čišćenju snega, nečemu. Doktore, operiši, budi ministar zdravlja, radi nešto, ali gradonačelnik mora bude gradonačelnik, domaćin koji će u svakom času da bude u gradu, da se zna, da drži konce, da upravlja. Treba razmišljati šta će biti za 20 godina. Srbija se gasi, ljudi odlaze, Srbija odumire. Evo ja sam danas razgovarao sa ljudima iz zdravstva. Smrtnost od bolesti srca zbog slabe preventive je katastrofalna. Prvi smo u Evropi. Pa zašto smo prvi? Po karcinomu prvi u Evropi. Zašto smo prvi? Pa sad pričamo o hemoterapiji, montiram uređaje. Pa ne sme da dođe do oboljenja. A ja sprečim u korenu. Zašto karcinom dojke hara Srbijom? Šta ja znam? Zašto prostata kod muškaraca i tako dalje? Preventiva.
preventiva, pregledi uredni, da može ljudi veoma brzo dobave to, u nekoliko minuta da dođu, da budu primljeni, da se napravi neki red. Ali ne ovako. Ko ima vezu, on će negde doći, koga niko ne zna, umreće. Evo, ja imam komšiju koji se prijavio za magnet. On je umro, bilo 40 dana, stiže da je pozvan na magnet posle 6 meseci. Čovek umro. Hvala vam na gostovanju. Evo, hvala i vama. Vama hvala na pažnji. A mi se vidimo sutra u istom terminu u emisiji Uz jutarnju kafu sa Marijanom. Prijatan dan.